Direktor Udruženja žita Srbije Vukosav Saković je izjavio da je ovogodišnji rod žitarica u Srbiji dobar, uprkos problematičnim vremenskim prilikama, a na nekim parcelama rod kukuruza ove godine dostigao je i 14 tona po hektaru. On je naglasio i da ratari nisu zadovoljni sadašnjom otkupnom cenom. Saković je istakao da je ovo jedna od dobrih godina za kukuruz. Može se reći da su vremenski uslovi pogodovali kukuruzu, iako smo imali toplotni udar krajem jula i u avgustu, ali sreća on je bio u odmakloj fazi vegetacije, te vremenski uslovi nisu naneli veće štete u proizvodnji. Da toga nije bilo, govorili bismo o rekordnoj proizvodnji. Saković je naveo da je proizvodnja kukuruza generalno dobra i da se prinosi kreću od 8 do 10 tona po hektaru, a da je na nekim navodnjavanim parcelama u Vojvodini i 14 tona po hektaru. U centralnoj Srbiji prinosi su manji i oni se kreću od 5 do 8 tona u proseku. Kad se svede kompletna računica, prinos će biti oko ili blago iznad 8 tona po hektaru. Budući da su ratari priželjkivali veću cenu, Saković je istakao da su delom i sami odgovorni jer se kukuruz prodaje terminski unapred. U junu su ratari imali u ponudi cenu od 16 dinara za kilogram i nisu se proslavili prodajom. U julu je bila 15,50 dinara i tada je bilo više prodaje. Potom je cena počela blago da pada i sada se kreće od 13,50 do 14 dinara u zavisnosti od mesta otpreme. Da su ga ratari prodali u junu kada je bila najbolja cena, bili bi zadovoljni. Saković je napomenuo da je ova godina prosečna za proizvođače pšenice, dobra za proizvođače soje, iako je ponegde bilo štete usled toplotnih udara, dok su vremenski uslovi najmanje pogodovali suncokretu. Ratari su očekivali više od suncokreta, ali majske i junske kiše nisu pogodovale ovoj kulturi i on ove sezone ima nešto niži rod od onog koji su proizvođači očekivali. Što se tiče cena za pšenicu, ona je bila iznad realne, odnosno za 2 dinara veća od izvozne u momentu žetve i nema razloga za nezadovoljstvo, ali postoji opasnost od gomilanja zaliha. Saković je naglasio i da je imajući u vidu da je deo proizvođača pogođen i vremenskim nepogodama i da je bilo i poplava, može se ipak reći da je cela godina bolja od proseka.